Recite mi, ja sam pomenuo, Mihajlo ide u školu, potrebno je, naravno, banja, terapije fizikalne. Ovde u Pirotu ne možemo da nađemo osobu koja bi mogla da radi tu fizikalnu terapiju. Banje, ko sve to preporučuje? I sad vas pitam, možda Ana Stamenkov to zna i zna sigurno, ali šta je najsvrsishodnije za vašeg sina, za Mihajla i njima slične? Pa mi se trudimo, evo ovako, što se tiče, svakako fizikalna terapija je neophodna, znači potrebno je svakodnevno da se bilo od strane roditelja, bilo od strane fizioterapeuta sprovode određene vežbe. Mi kao udruženje smo svojevremeno organizovali da jedna poznata fizioterapeutkinja iz Velike Britanije je dolazila u Srbiju i držala je edukaciju kako za fizioterapeute u Srbiji, tako i za roditelje. I takođe omogućili smo da postoji, odštampali smo određeni broj priručnika sa tim vežbama, kao i postoji materijal na našem sajtu našeg udruženja. Ono što naravno postoji problem, da u Srbiji ne postoji dovoljan broj fizioterapeuta koji su osposobljeni da rade vežbe za obolele od Dišenove mišićne distrofije, i mi pokušavamo kontinuirano da radimo da se potreban broj tih fizioterapeuta nalazi u svakom većem gradu, ali objektivno postoji problem kada imamo obolele pacijente u manjim mestima, pa čak i u manjim gradovima, da ne postoji dovoljan broj obučenog kadra za navedene aktivnosti. U tim situacijama je neophodno da onda roditelj zaista radi te vežbe prema tom priručniku, prema materijalu koji je dostupan. Jeste, to je jako teško, ali objektivno, ako nemate druge, ako ne možete obučenog fizioterapeuta da pronađete u blizini, ne možete da ga angažujete, jednostavno ga nema, onda je jedini način da onda roditelj sam pre svega radi te vežbe sa svojim sinom, da se koristi koliko god ima mogućnosti da dete ide na bazen i da se jednostavno pridržava tog režima ishrane i redovne terapije kortikosteroidima i odgovarajućim suplementima. Naravno, jako je bitno, ono što ste vi već i organizovali, da se ide na redovne preglede kod neurologa. Mi radimo da se na klinici za neurologiju i psihijatriju za decu i omladinu u Beogradu, znači pored pregleda neurologa, da može da se isti dan kada se dolazi ili u dva dana, da se obave i ostali pregledi koji su vitalni za praćenje, znači pregled kod kardiologa, kod pulmologa, kod ortopeda, upravo da ne bi... Na koje vreme to treba da se radi? Pa pazite, pregledi, već sam neurolog kaže, ali neka je praksa da minimum jednom godišnje treba da se urade svi ti pregledi, da se vidi kakvo je stanje deteta i eventualno da se razmotri da li treba nešto u terapiji promeniti ili nešto dodatno uvesti. Mihajlo, kog sećam, ja sam s njom razgovarao, bio je kod doktorke, mislim da je ona Jelena Mladenović, kako beše? Da, jeste. Ponovo... sa njom da napravimo kontakt, a banje, koliko dolaze banje u obzir? Apsolutno. O trošku fonda može jednom godišnje da se, da kažem, da bude odobreno korišćenje banje koviljača u trajanju od 3 nedelje, znači za dete. A ko daje uput? Pa taj uput treba da ide, znači prvo treba da se bude od strane neurologa. Jeste, postoji problem kada dete živi u unutrašnjosti, da bi došlo do klinike, tako mora je. Da dobije saglasnost. Jeste, to je, mora da tročlana komisija da saglasnost da bi se došlo do da kažem, ustanove tercijarnog sektora u Beogradu. Mi pokušavamo da vidimo da li postoji mogućnost da se ta praksa izmeni i da se olakša pristup
obolelima iz unutrašnjosti referentnim centrima u velikim gradovima. Sva deca, ma gde bila i ma gde živela, moralo bi da imaju isti tretman i iste uslove u lečenju. Je li tako? Tako je, potpuno se slažem.